A pesma je nastala, znaš kako? Kad je Radnički ušao u to polufinale, ja sam svirao u Žiradu. To je bilo 80. 81. godina. Ja sam svirao u Žiradu, ja i Robi. I posle, znate, društvo, posle Fajron, taj muzičar voleo da posedi, da ovo, i mi čujemo na radiju Radnički igra sa Hamburgerom i ovaj Necer je bio tada direktor Hamburgera, kad je izvukao u Cirihu, kad je izvukao Radnički Niš, on je pitao gde je taj Niš. I to nam je dalo inspiraciju sad u niški žargon, kude je taj Niš. I ja i Robi i tu društvo, šta, dodavali smo reč po reči, napravimo na onu melodiju Udavija se, kude je taj Niš. I onda onaj početak te pesme, kad počesmo, praviše se ludi, pa svaki se čudi, kude je taj Niš. Niš je bio za Evropu nepoznat. Pa onda ona, ređali smo strofe, pa će opet u baštu Cirišku da šaljemo koblišku, da nas vidu svi. Pa ona zadnja strofa je najupečatljivija. A Fenjerčik i Načajirka za svitnu, Kracićeg i Litnu, eve ga taj Niš. Svaki se čudi, kude je taj Niš. Udavija gi, Radnički svi po redu, i to sve u sredu, u zelen čajir. Zadavenje, sami niki slali, a nismo mi znali, koj će je na red. I neko iz duca na poslednje puca, jer nema kude. Pa će opet u baštu Cirišku da šaljemo koblišku, da ga vidu svi. A Fenjerčiki na čajirka za svitnu, Grafićeg i Litnu, kude je taj Niš. Kude je taj Niš?